ali niste u stanju da mi odgovorite. Niste u stanju da mi kažete, a šta smo mi to, recimo, loše uradili prema Bošnjacima u poslednjih 12 godina. A ja mogu da vam kažem bezbroj dobrih stvari koje ni Tito nije uradio za njih. A šta ste uradili prema Srbima? A kako da uradite prema Srbima u Bosni i Hercegovini kad niste ni prema Bošnjacima uradili ništa? Dobro i pozitivno. I kada takva pitanja postavite, oni kažu, aha, Šešelj je po trčku. Okej. Okay.